I pozdrav ljudi, ja sam Ile i dobrodošli u moj novi videoklip i danas ću na ovoj mapi da započnem serijal iz nule, a taj serijal se zove Od blata do zlata i ova mapa se zove Vosnice mapa, ljudi moji, tako da ja sam odlučio da više ne igram na one mapi koja se zove Davnica, ali sam odlučio da igram na ovoj mapi. Ja na ovoj mapi igram sa Fixie Multiplayer i sa Nevenom, sa Maxom itd. i sa Majorom naravno. Tako da, ljudi moji, odlučio sam ovaj serijal da započnem iz nule, tako da, kao što vidite, imam nula para i da vam pokažem moju farmu, šta imamo ovdje na farmi. Kao što vidite, tu imam jednu šupu, imam drugu šupu, imam tu silos, imam također par njiva, imam tu još jednu šumu i tu imam farmu svinja, ljudi moji. Za sada svinje nema, kao što vidite, ali tu je sada sve ovako, znači, pripremljeno. Ja mašine nema, znači prikolice nema, plug nemam, ništa. Ali sam odlučio da zaradim nešto para kako bi, naprimjer, radio neke misije. A to su misije ove tu, ljudi moji. Kao što vidite, ima dosta misija, znači preko 2000 evra, što nije loše. I da kupim svoj traktor, to ću da vidim. Ali ja sam nešto znači razmišljao, pošto imam otprilike 4 njiva i plus imam šumu jednu. Evo sad i to da vidite. Znači imam 1, 2, 3, znači 4 njiva imam i imam šumu. Ja sam nešto razmišljao da prodam tipa ovu njivu, pošto na ovoj njivi nemam ništa, to mi je prazno. Kao što vidite, tu imamo već nešto, imamo soju i tu mi je, sve mi je, ovdje mi je prazno. Tako da meni će trebati naravno najvjerojatnije berač da kupim, to je ovaj zmaj berač, ljudi moji, on se nalazi odmah ovdje. A kako bi ja onda za sljedeći klip pripremio nešto, evo ga, to je ovaj zmaj, znači on zahtjeva 60 konja, tako da morat ću da kupim neki traktor, neki jači prilike. Ja sam nešto razmišljao ovaj IMT 539 Deluxe da kupim, ne, to je ovaj, znači 533. Ovaj 533, ali ima baš veoma malo, znači ima konja, tako da morat ću da potražim neki, on zahtjeva, koliko sam rekao, 60, a? Tako da, ljudi moji, najvjerovatnije ću da sada da prodam jednu njivu kako bi kupio berač i kako bi kupio neki malo jači, znači traktor prvi. Sad ćemo da vidimo, ovo zahtjeva 60 konja, ljudi moji. Ajde da vidimo otprilike 60 konja, to je ko bi to mogao da uzmem traktor. Nije loš ni ovaj, ali je preskup, 17.000, a ova njeva košta 17.000, ljudi moji, tako da je to puno, ali možda bi i njega mogao da uzmem, da ja pozajmem kredit iz banke, tako da, da vidim. Imam 42, 58 ovaj je. 58, ali njega možemo da mi stavimo da je on malo jači. On košta toliko, evo možemo ovaj da kupimo traktor. Mogu da vam kažem da je IMT 558 veoma dobar traktor, tako da možda bi mogao njega, tako da, ajde ljudi moji, sad ću u ovom klipu sam znači odlučio da prodam njivo, pošto ovdje imam soju zasađeno, imam ovo tu. Tako da, ljudi moji, mislim da ću to tako da napravim, da je to tako najbolje. Ništa, idem da prodam ovo. Ovo znači košta 17.000 evra. Dobro, ovo sam prodao. Kao što vidite, sad imam 1, 2, znači 3 njive imam i plus imam šumu. Kao što vidite, ima tu baš dosta šuma, tako da ćemo ići i u šume kad budem skupio malo više para, naravno, kako bi kupio znači potrebne mehanizacije za šumu, je tako, ljudi moji. Kao što vidite, volan se vratio, menja se vratio, mikrofon se vratio, znači odlučio sam da stavim opet volan, menjađi to i tako da će u svakom klipu i da bude volan i igraću i naravno sa menjačem farming. Tako da, eto, to je to. Da ne dužim baš ovaj nešto video klip, znači ovo vam je, da vam kažem, samo najava, uvod u ovom klipu. Znači da započnem serijal iz nule na ovoj mapi. Tako da, ljudi moji, nadam se da će vam se svidjeti, pošto ta mapa je veoma velika na kojoj sam bio igrao. Tako da mi se ne sviđa, a ova mapa je baš za male mašine, kao što vidite, malo
znači manje su njive i plus imam, ljudi moji, i šume ovdje, tako da bit će tu para i to baš puno para. Tako da ovo po meni nije loše, ljudi moji. Ništa, imamo 17.920 eura. Tako da idem da kupim odmah, prvo da kupim berač. To je ovaj tu, znači 3.000 on košta, što nije ni puno. Dobro, idemo buy, to je 3.000 eura i da kupim onaj traktor, samo da vidim da ću baš da kupim njega ili mogu i da kupim i neki drugi. Mogu i neki drugi da uzmem, ne moram baš njega da uzmem. Da ćemo da vidimo, evo to je on. Imamo Deluxe, 558 Deluxe, ali ovo su iste modovi, ali što? Da vidim, tu ima 78, 78, ne razumijem, ovo su dva ista moda, ali ajde, nema veze. Ovo neću da kupujem, to što mu ne radimo svjetla lepo, nisu lepo podesili mod, zbog toga neću to da kupujem. Ovaj PP8, tu imamo ovako, da idemo da vidim, znači ok, imamo para za nešto, ne znam i ja, mogu i da kupim ovaj, na primjer, ne znam i ja, znači rakovicu da kupim, znači rakovica je 8.000 eura, a ovaj košta 5.000 eura, to je 5, dobro. Da, znači 5.000 eura, što nije ni puno. Htio bih da kupim neki traktor koji mogu da kažem da je jako dobar. Evo, ova, na primjer, rakovica nije loša isto. Ali definitivno nešto me vuče, ljudi moji, da kupim, mogu i ovaj IMT da kupim za šume. Mogu da kupim i njega, ali neću. Pošto berač zahtjeva, koliko smo rekli, 60 konja, tako da mogu i ovaj IMT. Eko, gdje je sad bio taj IMT? Evo ga, znači 9.000 evra. 9.000 evra nije ni puno, ali definitivno ću ja ovo ovako da napravim, ljudi moji. Kupit ću ipak ovaj traktor, koji sam već mislio da kupim. Mislim, to će mi biti prvi traktor na mojej farmi. Onda vidimo gdje je, da ja dođem do njega, evo ga, to je ovdje. Ali ne razumijem, znači dva ista moda ima, kako to ne znam, ali dobro, nema veze. Tu ćemo sa, naravno sa tegovima da stavim i tu su blatobrani, možemo kabinu. Ja ću, sa kabinom mi je nekako mi je bolje uvek. I motor ćemo mu staviti malo jači, to je najjače koliko ja vidim, tako da super. Evo ga, ljudi moji. Nije loše, nije loše, ovaj serijal neće biti loš kad ja kažem, idem da se prebacim do shopa, da vidite shop kakav je, ljudi moji. Znači mapa je mala, ovo ono, ali mogu da kažem i nije baš toliko mala mapa, kao što je i sam shop nije baš ni nešto mali sam shop. Znači velik je shop, tako da bit će tu baš svega i svačega. Tako da, ljudi moji, ovdje da napravim slikicu jednu i tu ću da završim video klip. Nadam se da će vam se svidjeti ovaj serijal. Ako će vam se svidjeti, vi ostavite like, share i subscribe. A mi se, ljudi, vidimo do sljedećeg video klipa. Pozdrav!